Slikao sam Alci portret. Leđa nabildovana. Lako je bila ova. A Laco, blamiraš se. No, vidio, ošta je. Umrežena, umrežena. E, vidite, je bila izmrežena. Ova je izmrežena. Tako je, jer jeste še mi kamera, kamo li jaca, e. Tako je. Ušto, Laco imao sve si guzo, e. Vi što igra s mojim reketom, e. Idemo, prije. A, vidi rukama, vidi ga rukama. E, te boli ruka, pogledaj, nije ostalo crveno. Spakovo ti je za poneti, je. Brza hrana. Bek, bek. Ko si re? 864. Eno ga, Miloš. Ljudi u crnom, ljudi u crnom, e. 87, ajde, idemo. Mini, black. Vojka. Opa. Opa. Kako niske? Kako niske ove? Aaaa! Opa, povredili smo kamermana, evo. Evo jedan za kamermana. Opa. E, dobro, ubit ćeš me. Vidim ja to i u drugom pravcu tamo. 27. Evo te već nema. Već se odavio. 11.8. Ruka mi su kočila u ovom položaju, ej. Joga, srle. Srle, marš odavde. Šta ti snimaš? Ma, snimam kako igraju, ej. Na YouTube odmah. Idemo. Ja? Aca je pogodio i drvo na polju. Tako je, gdje nađu u tačku. Ukočila, Srki, drži već 10 minuta ovako telefon i ukočila mi se. 15.7. Ukočila mi se ruka u ovom položaju. 5.0. Ovo onaj telefon što si ga platio, koliko? Da, da. 5-2. 6-2. Kočuni se ruka, ima ne. 7-2. A, dobro, ubit ćeš kamermana, bre, ovde. Koliko ima megapiksela? 25. Ne vredi, brate, mnogo ja. Dakle. Ovo je dobra kamera, vidiš. A što, ovo ima 5, e, koliko ima megapiksela? 5, ali ovo je full HD, znači. A, nije onda to taj, ja sam mislio da ima 8. Evo, to je jedno 8. Evo, ovo ima 12. Koliko je? 10-3. Koliko je tebi izašao? 100. O, mamu, još ću. Ubio je čoveka! Ne, ja sam, brate, ja vam kažem ti, sjema puto palac je dao, ne mogu ti ocenice. Jel to mi zašto? Izvijem se. Jaaa, ali ga ukenja, beži tam gasta.